Psalam 125. Ko se uzda u gospoda, on je kao gora Sion, ne pomješa se, ostaje do vijeka. I oko Jerusalima su gore, i gospod je oko naroda svojega, oca i do vijeka. Jer neće ostati skiptar i bezbožnički nad dijelom pravedničkim, da ne bi pravednici pružili ruku svoje na bezakonje. Učini, gospode, dobro dobrima i onima koji su prava srca, a koji svrću na krive pute, otjeraće gospod s onima koji čine bezakonje, mir Izraelu.